Za banatsko selo Mokrin daleko se čulo. Prvi razlog je sigurno taj jer baš to je mesto gde se već godinama održava svetsko prvenstvo u nadmetanju gusana, ali ništa manje se nije pronao ni glas o tamošnjem siru. I danas se o njemu svakako ne bi toliko znala i govorila dalje od samoga sela da vredne domaćice u proizvodnji mokrinskog rolovanog lisnatog sira nisu otišle korak dalje. A ona koja je pre svega zaslužna za bum ovog specijaliteta na domaćem tržištu je gospođa Danica Terzić. Tradicija u našoj porodici je oko 80 godina, što znači da se bavila muževa baba i mama, pa sam ja preuzela. A i u mojoj kući, devoječkoj, je baba i mama i sad ja. Ja se bavim ovim poslom jedno 25-6 godina. Iako se u dve porodice učila tajnama pripreme mokrinskog sira, konačna receptura po kojoj danas radi je njena. I od takve ne odustaje, jer kaže da kada se dođe do uspešne formule, ona se ne napušta. Ovo je sir od kravljeg mleka i znači uveče kad pomozem krave, ostavim mleko da odstoji do ujutro, ujutro opet pomozem, sastavim to mleko, ugrejem do neke 34-35 stepena. Uspem sirište, pocirim i ostavim opet da odstoji. Izmeša se, izmrvi, pusti surutku, surutka se iscedi, sir ostane u jednom komadu. E tad sir mora da odstoji jedno određeno vreme, ali to nije kao recept za kolače, pa sad da ja kažem stojaće 2 sata ili 3 sata, već on mora da stoji koliko njemu treba da stoji. I tad se sir, kad je on spreman za kuvanje, kuva. Razlači se na sto, ubacuju se dodaci, zavisi čime hoćemo, inače pravim sa praškom, šunkom, belim lukom, susamom, ljutom paprikom, višnjama, crvenim biberom. Sve zavisi od mušterije, šta traži mušterije. Uvijam ga u rolne, stavljam u frižider i može da se jede. Sa 10 krava u muži i domaćinstvu Terziće imaju toliko mleka da se dnevno napravi 10 do 15 kg lisnatog sira, a gospođi Danici već poznati rolati sa dodacima nisu bili dovoljno izazovni, pa je ponudu proširila i iznenadila brojne kupce. Napravim tortu od sira i bude kao doboš torta. Bude red šunke, red sira i kad se seče, ona stvarno izgleda kao doboš torta, gore ukrasim ružama od sira i to pravim vrećice, kiflice, tanke, rolatiće i sve se to seče na jedan zalogaj. A da se neke nove ideje javljaju najčešće sasvim spontano, zna naša domaćica. Iz šale tokom telefonskog razgovora nastao je jedan od njenih najprepoznatljivijih sireva. Iz Kikinskog radija su onda zvali. I sad me oni pitaju, kad ste dobili dve velike zlatne medalje, šta je sledeće godine novina? Reku, probat ćemo sa višnjama. Kako sam pravila kolače, ja onako šale, ajde probat ćemo s višnjama. I nije prošlo 2-3 dana, zvoni telefon, jel ima sir s višnjama da se kupi? Za dobar proizvod granice očigledno ne postoje, jer je sir iz ove kuhinje otišao mnogo dalje od Banata i sela Mokrin. Mislim da je najdalje do Zambije. Dokle su stigli? Toronto, Nemačka, Švedska, Danska, svi su jeli mokrinski sir. Rumuni svakodnevno dolaze i pitaju je li ima kačkavaj. Oni ne kažu rolovani sir, oni pitaju za kačkavaj. E sad momentalno imam naručeno za svadbu rumunsku da pravim ove sitne sireve. I da je samo malo maštovitosti potrebno da se iskorači iz ustaljene prakse, dokazala je gospođa Terzić. Za originalnim proizvodom uvek ima potražnje, pa tako i ovom banatskom domaćinstvu ne mogu da postignu da pripreme količinu koja bi mogla da se proda. I zato je naša domaćica Danica sigurna da je sa izgrađenim imenom i dokazanim kvalitetom obezbedila sigurnu budućnost mlađih naraštaja na kojima je samo da nastave praksu koju je ona usavršila.